Džela Ramović, Goražde, 16 godina. Mama, jedna, druga sestra, tata. Melanholija, Jelena Tomašević, prva pesma. Marija Šerifović, mentor. Devojka koja je pobrala dosta aplauza. Sada vidimo šta je sa Marijom pripremila za ovaj drugi krug i kako će ovo zvuči. Tako je. Mirujem da je ne probudi. Suze krenu. Ja svaku poljubim kao da si ti. Prođe na tren i kad mislim da je tapšu, a nisu još ti glasali. Ovi kaže, bravo, devo, bar ova desna strana, Viki, Đorđe i Ivana. E, sad nešto drugačije malo. Aleksandar Radović, nisi moj. Bravo, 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 samo rukaj. Tata, šta ćemo sa rukama? Lomimo. Hoćemo da lomimo prste, jel? Minut je do kraja sveta, tu u mojim očima. Ti uvijek možeš da se vratiš na mesto starog zločina. U suzu me pretvori, kad ljubav. Ljuba, znate čime će se baviti u životu. Ne skiramo se za nju. Sad puti! Posle tebe ponovo ti i posle nas ponovo mi i posle tebe ponovo ti. Sad gaz! Sad gaz! I posle you